timnoj saradnji, a u ostalom imat ćete priliku da pogledate ove dečje radove, oni govore dovoljno za sebe. Dakle, na njima je zaista uz pomoć boja, linije i oblika zabeležen onaj divni trenutak kreacije i trenutak stvaranja, koji smo svi ovde da podržimo, ohrabrimo i nadam se da je ovo zaista samo početak jedne saradnje za koju imamo podršku od opštine Pirot. Uspostavili smo divnu komunikaciju sa nastavnicima i sa decom u školi Mladost, tako da je stvaranje jedan divan način da izrazimo sebe i da upotpunimo i da dokazimo svoju ličnost, iako je nekako skrajnut taj divan deo ljudske moći u neki plan koji ne zaslužuje. Dakle, svi se nekako živimo u vremenu koje je jako teško, tako da ove stvari mogu izuzetno da nas relaksiraju. Izložba je prodajnog karaktera, tako da ste svi pozvani da pogledate, odaberete rad koji vam se najviše dopada. Na ovim radovima ćete naći istaknute cene, ostali radovi su nekako bez cena, odnosno po vašoj volji imate pravo da sami nekako darujete školi prilog za koji mislite da možete da istojite.